Di su pare? Ne znam. Ne znaš? Nemam. Sve ti piše do 6 ujutro imaš. A čekaj, kak da nađemo ove ljude? Okej, jel ima tu neki Može će. Šta si rekao? Viš da tražim! Viš da tražim jebote! Ovdje nema ništa. Ti duguješ pare kriminalcu. Van iz auta! Petre, oni nemaju novaca. Puštaj ga! Aj s tobom! Ja neću imat veze s tim. Okej, možete vidjeti sve. Slušaj mi sad ovo. Ako vi ne donesete te pare do ujutru, najebat ćete svi. Saro, slušaj. Svi od reda. Ko je sljedeće na popisu?